kako misliš? Da ga onako, da ga cimneš malo, trzneš. Da kotač pređe, da guma pređe na ono i da onda možeš ovo... Pa mogu probati. Aj, probaj tako, zato što sad je skoro prešla, ali nije. Neće to ići, vidit ćeš. Sjećam se otprilike toga. To se mora napraviti tako da ja to ovdje... E sad ga naglo, aktor. Da. A to te pitam! Yes! Neće ići. Ja ne vjerujem da si... To. Ovo naj, mislim... Sumnjivi način je završilo. To. Sam da je završilo. A vidiš, ja sam to drugačije riješio. A okej, okay, mi se možda više stvari. Može, ja sam to preskočio. To sjećam se... To sam znači da je dobra fizika igre, da nije onako napad da se sam može na jednu sortu mi ja... Aha. Jer car je u fizici, a ti možeš na sebi ja. Ne, nemoj, bio je parkour, koliko si dobar, toliko si zao. Čekaj, gdje ta guma sad kao pala? Aha. To će nam sad trebati radi ovog. Iako realno... Da, s čem, zašto? Aha. Kao. Dobro, to ćemo sad ovako riješiti. Nećemo to riješiti uopće. A, zadrži se dosta dugo. Da, zadrži ali, se. Ali kad ti možeš tako oko, prošle jednim razlog zažbi. Nije, ali ajmo napraviti, s obzirom da... Da zahtjeva i ja to... Zahtjeva, ne znam šta zahtjeva. Promašim još jednom, ljudi, to će to biti za večeras. Možda ovo puti onda, moraš hoći zablokirati. Da, ali... Ajmo ponoviti ovo, jer znam točno šta je problem, ali već me prsti lagano. Ne znam jeste kad osjetili onu... To nije negativna nervoza, više pozitivna, ali osjetite ju u prstima dok igrate nešto. Sad povući. Dobro. Da, sam treba povući. Sad će se ova kutija vratiti. Dobre. To je to. To. E sad možda gore nešto za... Pusti što je zvuk, ali nije po... Pusti što uopće nije ovaj. Nije tantan zvuk ovoga. Isuse. Jao, kotačić, kotačić mali. Mali mi od kotačića. Treba nam kutija, sad znam šta smo radili. Svrha svega ovoga je bila da dovučemo ovu kutiju tamo, da se možemo popet na onu kolotu. Evo ga. Ništa drugo, znači i guma gore i ovo, to je Bože, čitava ovaj, da, ta... Cijelje. To su, kad sam pričao, nije o multidimenzionalno. Da. Mislio sam na to. Spektar sranja koju smo napravili. Tako je. Da bi dovog tu. Ajmo mi upogonit. Kotač. Isusa. Od starog kotača mali. Ajmo. Opa. Prc. Jao, ajmo sad na njega. Dobroveče i dobro došli svi. Kodak, u njega upadneš. To je to. Nema povratka. Da. A bit će takih situacija. Još je ovak interesantna činjenica da tu imamo kutiju. Što znači da će ona nama vjerojatno trebati. I sad ćemo i poginiti jer sam ja ovdje failo totalno. Sad nećeš moći na rupcu. Ma moći. Moćiš, bravo. Viš kak je fizika dobra. Da. Znači, glavom se fino. Nije ništa. Da, dobro, sam ćeš ugurati. Da. Ovaj... Nekako sam ovdje... glup. Da, čekaj, ovdje ne možemo tako da se pojasni. Dobro, nema mesi. Trebalo zapeljanje ovdje. Ali ja sam to prvo pomoćao sa kontom. Pa možemo iskočiti i uhvatiti se isto. Idemo ovaj. Dolje, šta je bilo? Možda dolje ovaj... Se ipak može proći ako se kuću. A vidi, može. Dobre! Ipak nam traca, dobro. Vidiš, ovaj put se nisam prevarili. Ovaj put je to bilo, ajde kao. Evo, vidiš, zato nam treba kuća i sad brzo gore. Za ozbač. Dobro, sad ću malo pričekat. Nećemo, tamo tako na rubić. To. Nećemo se tu moći, popet fali nam još nešto. A morat ćemo kutiju, neka. Ne, znaš kako ćeš morat ćeš taj kutiju tu ti stat. Znam. I onda, da, naprijed neki da. Situation. Kombo. Da, jer kutiju ti treba zapravo zove drugi. A ti ćeš skočit. Ali neću uspjet skočit. A sad ćemo vidjeti. Možda ćeš stići, ti ćeš, ne vidiš to tako brzo, samo i sad doma skoči. Aha, to ne fora. To ti je to. Nešto to mora držati. Da, onda moram još jednu kutiju kota. Tako je. Jer vidiš sad šta se do situacije je takva. Da. Ajmo mi vidjeti... Jel imamo gore još s ove strane možda jednu? Pa možda ima... Da. Možda ima, možda nema. I nema. Vrlo vjerojatno ovdje nema. Ovdje da skučeš se ubiješ kontom. Da.
ali zato ćemo mi uzeti shortcut ovaj zanimljiviji, otićemo s ove strane, pa makar nas to koštalo i života. Ima još jedna kutija, otkud? Ima. Evo. Aha, pa ona što je bila tu. Tako je. Pa super, sad ćemo nju iskoristiti film. Naravno. Tako. Aha. Predobro. Jedna od boljih arkadnih igara s takvom mehanikom. Da, da. Baš zanimljivo za igrat se. Čak ne morate ni preći, što malo uđete u taj univerzum. Tako je, a nije dugačka zapravo igra. Ona je, ako čovjek točno zna šta radi, ja bih rekao da to traje negdje 3 sata. Pa da. A ako ne zna šta radi, onda 6. Evo ga. I to je to. O da. Ajmo vidi šta je ovo. Ne, stihne, si stičeš. Ovo struja dolje. Da. Toliko, užim da to mora ići ovako. Da ga povučeš malo, da se njiše. A? Da, ali ne dozvoljavam. Aha, sad ne dozvoljavam. Da. Hajde da se zanjišemo. Neka bude apretuna na našoj. Tako da je. Još to je fora. To sam volio radit kod dijete. Nema skriptirane mehanike, to mi se sviđa. Nema skriptiranih događaja, nek stvarno sve ovisi onako većinom kako ćeš ti odigrat. Ne. Čekaj, možda bi stigo, čekaj. Isuse, ovo je bilo onak milimetarski. Tako, ovo je bilo baš teži majke mi. Čekaj, to je to. Aj, ovo mače mi sad milimetarski promaši traku. Dobro. To... Kad jako dobro znaš šta treba. Da. Mislim, ovo kad... Mislim, kad prvi put igraš ti ne možeš znaš šta treba, moraš jednostavno. Sve onda ikao to isprve. Prešlo je nigdje baš. Ma ne, cilj. Evo je fora, sad će ga zavrtiti. Uuu, sad se vrti cijeli mehanizam. Da. Cijeli level se vrti. Kaka boleština. Totalna boleština. Pitanje je koliko ćemo izdržat prije što nas izbali na struju. A izdržat ćemo, ovo će se izravnati. Da, znači to biti nova podloga, samo se ne bi preravnalo, pa da... Samo se nismo zeznuli. Može se ovo otvoriti, eventualno. Nećemo niš prepustiti slučaju, jer hoće... Hoće, hoće, to. Prefora. Da. Znači, ljudi moji, kad možete da se level čita vrtije? Da. Kaka bolest. Rijetko se to viđa ovaj, u igrama. Pazite ovo. Aha. Mislim što je ovo? To je ovaj, kako se zove, Optimus Prime, lice njegove tamo, to. Šta? Aha, magnetizam neki, aha, to je magnet kao prikazan bilo, šta? Da. Je to okej, okay. Ja bih rekao da je. Da vidimo uče kao svilampo, kakav povrština. Da, ma super, ma ne znam. Baš onako strava. Sad imamo problem. Da, moramo kutiju još gore. Dobro, još je malo. Još više od gura je tamo, pa zaustavi kad ti bude shodno. Mm-hmm, tu ćemo to nekako izravnati. Da, ne možeš se sam tako. Nije da sam tako, ali dobro je... Ako se popneš, se... napravo se popet odmah. Ču palit. Sama popneš, da ne čekaš da pališ ovo. Sad je bolje. A može se sad, dobro. Ne, moram, zato što ne možemo skočiti. Nikako. A mora biti upaljeno. Pa mora, ne mogu kutiju, bez kutije ne možemo skočiti. A ona opet mora biti negdje na sredini da stignemo naprijed. Da. Ne znam da li mi je dovoljno. Da, probaj još jedno. Ajde vidim sam. Dobre, može se, dobro, to je biti. To je to. Sad treba pogojiti. Pa sad ćemo mi to tempirat. Ako ne uspijemo danas završiti, a nećemo, doskok je nezgodan. Da, doskok izgubiš, a to je realno, izgubiš snagu na doskoku i ne možeš odmah skočiti, nije to Super Mario. Da, iako... Iako je. Volio bi da... Iako je. U jednu ruku, ali dobro je da, realno, da kad doskočiš da izgubiš... Recimo, interesantno je da zalet igra ulogu. Da, bravo. Da. I to mi se sviđa vidjet. Znači, moram se blago zaletit. Tako. I sad smo mi to uspjeli. To, predobro. U biti samo treba točno ovladat ovaj. Isus, ovo mi se ne sviđa. Znači da ovo upozadili. Aha. Jao. Da ovo je, ali ovaj nije. Šta radimo? Pokrećo se level, moraš... Ne, kutija, nisam uopće primjećivo. Ja, pogledat ćemo, nema veze, znamo šta radimo.
sve okej, okay. Odmah ću se rokniti. Jao! Kao, odmah ću se rokniti, najgori mogući, ili bi to ovaj. Fuj. Da, moramo kutiju izvući, stati iza nje, inače, kad se počne događat... Neće valjati. Jako loš. Ja, taj lanac, možda se iza njega možemo... Da, da, da. Da. Mislim, mi možemo ispod proći, ali možda ovo bolji vet u bolji. Ja bi rađe ovako, ne znam, neš mi tu. Pa da, inače te lanac mi nema nekog smisla. Ne, mi ćemo vjerojatno kutiju morat vući još. Moguće, moguće. Bolje je da ovaj... Sad je pitanje koliko ću čekati. Sad skoči odmah i vući jedan drugi ovaj. Ali pazi. Morat ćeš se spustiti, udarit ćeš ovaj, evo to, Isuse. E to, dobro. Što? A to struja? A moraš čekati da kutija ispunačiš na jer kutiju pasti. Jer tri pile da i... Da si jednu sekundu kasnije pao bi na kutiju, pola sekunde. Mi hoćeš u zadnji čas tajmat. Tako je, jer tri pile nisu dovoljne. Zvuči ko neki roman koji se čita kao lako štivo. Tako je, jer da. Jer tri pile nisu dovoljne. Tako je, da. Kao foti, mi mislimo na aute. Tako je, da. Mislimo na cirkular koji... Dobro naošteni cirkular. Pogodan za rezanje drveta i metala. Da. Hajde da... To. To bude to. Ne, silazi dolje. E, sad ćeš morati skočit na ovo kad opet krene. Na lanac, to će biti jump. Da, najbolje si... Jump around! I dobar, to! Kako je ovo! E, sad kad se okrene ćeš moć normalno, ovdje da ne klizneš u polovinu, ko zna šta je ishod, možda je 4. aprila. Pitanje je... Ha, izgleda se više ne vrti, stalo je. Da, ja ne volim skakanje na slijepo. Znaš kako bi mogao da ne slomiš noge tako za njih, kad se skuči tu zid, da, u zombi mogu glavu zid i to. Onda kliznit lagano u polu svijesti, nesvijesti, e to. Dobro je, dobro je. Dobro je, da. Eko onaj, možda ovako je više to kamen, što možda će biti nekih... Treba će nam možda da. On je vratno upao prilikom okretanja nivoa. Da. Moćete proganjati sa kad se krene ospuštat, da, proganjati. I hoće, naravno. Jao. Da, dobro, tu on može upast, vjerojatno će malo kutiju gurat, tako odmah. Ništa, mora će še vuč konta. Sve, okej. Okay. On ju slomi, ja mislim. Misliš, ja? Ne znam, imam takav neki osjećaj. Da će slomit. A možda će sam pas na nju, da će preko kamera. Ništa, ugura je pak. Ja, biš. Ne, ovo je bio fail. Isuse, da, slom je. Ovo je bio fail. Čekaj, šta trebamo onda? Moramo sad na kutiju preskočiti kamen, pustiti njega da upadne, kad se otvore vrata, onda ćemo proći. Da, to će biti... Da, to... moćeš tajmat. Znači, puno bolje ovaj... Na kutiji. Da, puno ljepše zvuči nek što je za izvest. Kutija ubija. Čekaj, to sam stvarno... Da, kutija nas je ubila. Neka, to je sve pet. E, ali možda se može koristeći kutiju u nekom trenutku preskoči tamo gdje se vrata zatvore. A sumnjam. Možda treba tajmat s tim gledat nešto, da. Možda treba na rub dovesti čekat, da se ovo krene pogodno. I sada si ostao na njoj, možda bi se dalo jednom dok ovaj ne tamo, dok ne ide osnovi tebe. Preskočio bi ja tamo i to bi bilo to. Prije nešto se ovo zatvori. Tako je, da. To će ajmo biti. To probaći i nam sada sljedeći. Ne, ljudi, zapravo ne biste vjerili koliko se možete zabaviti s ovakvom igrom. Možda na prvo misliš ono, nije za mene, joj, dajem dinam nešto rodemica da ubijam ljude. Ma ali ne. Zapravo se često čovjek puno više zabavi i opusti. Tako je. Ima ljepše iskustvo igranja. Tako je. Tako nešto. Ovaj, isto ne treba se ograničavati nikad. Treba isprobati igre. Toliko igara ima, jednostavno je šteta. Evo ga, riješi. Ma da. Ovaj, vidi svjetla. Kad smo takve stvari radili. Hoće to biti ovaj. Pa mogli bi, prošli vam dosta soda. Dio. Jesmo, da. Ja predlažem da to bude, mislim, možemo mi još dalje ići, pa možda kao s ciljem da pređemo, ali ja mislim da je ostalo još jedno sat i pol igre. Minimalno, a s obzirom da se približava, da. Ozbiljno se približava vrijeme kad je već i kasno, da. Za bilo šta. Mislim, ne bi nama bilo kasno, nemamo pusaj to sve. Da, kad moraš ići jutro raditi, dočekaj to obavez, jednostavno ne možeš se pripuštiti sad. Inače, ja i Les bi vrlo rado odradili 5-6 sati te igre u komandu, bez problema, ali
Pa da, bi komotno. Zato što nije za ovoći intenzivna, možeš igrati neboj muka, ono recimo 5 sati neka drugi grebite, ono, epilepsija bi nastupila. Bi. Ali ovo je baš, uopće mi se nisam umorio onako, jer ko sam roman čitao, ko sam gledao nešto. Tako je, da. Baš nema, nema intenzivnih kontrasta, sve je sivkasto, crno i bijelo i je jako ugodno za oči. A opet ima izazovne dijelove i održava se zanimljivo mnije da satrčiš. Zanima šta će biti naprijed, ono idete stalno, šta, će, šta je sljedeće, šta je kraj, šta je to, jer zapravo nema priče neke konkrete da sad... Tako je, ovo u suštini njema igra. Da. Ti ne znaš zašto si ovdje, šta radiš, gdje si uopće zapravo. Tako da, definitivno nešto što ćemo završiti sljedećeg petka. Da. A u međuvremenu ostavite feedback, udarite like na video i naravno ako niste do sad, nije loša ideja, pretplatite se kod nas na kanal i popratite nas na društvenim mrežama jer bude svega tamo. Tako je. A i tako ćete prvi uvijek saznati šta novo radimo. Je da u zadnje vrijeme nije bilo puno toga, ali to će se sad promijeniti. Da, sad kad dođu na praznike bi se to trebalo ovaj izbalansirati, tamo to što nismo pred praznike će malo nadoknaditi. Tako je. Za vrijeme praznika. A i sad smo ovaj uzeli te konzole. E, bit će možda neki božićni giveaway, a taman nam se ide tu 600 subova bliže, isto neki landmark biće novi. Biće, taman da. To, taman to. Ču probat nešto iskombinirat. Da. Tako da svakako više razloga da ostanete prisutni. To. Ništa ljudi, vidimo se idućeg petka, pozdrav. Pozdrav.